kriju. Opet bombardovanja, pa kaže, zakupaše Srbiju ne volju. Kukaju Srbi kada je te? Ne kukaju Bogu. Kukaju u nekoj organizaciji, nekom neprijed, nekome da ih pomogne od ljudi. Možda se desiti uopšte. Dok ne dođe kraj sada. Pa onda pauza, pa još veće zlo. Stari je to požari, suši, ima sve opsta. Pa kaže, posle svakog zla zakukaše Srbiju ne volja, da živo Boga ne sutiše, ne ti Boga ne čuvi gre. Pa još gore, pa još gore, pa još gore. I na kraju kaže, neće moći Srbin u Srbiji da ide samo da ga gunda, goni ili konop vodi. Pa kad to potraje dugo vremena, tek se onda Srbi Bogu vratili milome Hristu i Svetome Savi i Srbija zamirita od tamjana i zablista se Hristova istina pravoslavna i procvjeta zemlja nošenjem litijama svetih moštiju, vratiše se Srbi Hristu, ali mnogo malo će nas ostati. Sveti starac Gavrilo, koji isto prorok bio, on kaže da se oslobodimo od ove jevrejske okupacije koje se ovdje sprovodi. I šiptaraca, i žuti, i lažni patrioti, svi rade za sionističku okupaciju. Isto je tako je ruski narod pod okupacijom od 1917. a mi smo od 1944. Niko se oslobodio ovdje nije, niti su ovdje naši. Sjećate se komunističkog plana, to sam pričao dole. Znači, komunisti su govorili da su prepisali Kosovo Albaniji 1944. i nadali su se još da će Albanija da bude jedna od federativnih republika u Jugoslaviji. Kad to nije bilo, oni i dalje su tražili da Kosovo daju Albaniji, pa su napravili ustav iz 1974. godine gde su dali povod za odcepljenje. Ista banda komunistički pionira i danas vlada. Ovo su sad unuci, ovo više nisu deci. Tako da, policijo, ti radiš ovdje za globaliste, a globalisti rade o glavi svima nama, preko šiptarace koji to najbolje sprovodi. A ovi, ni žuti, ni lažni patrioti, niko nije protiv šiptaraca i tu ne sme niko da ga dira. Jedino što je problem NATO-u ovdje, što Vučić se mnogo plaši, pa kad krene da zavede diktaturu, a njima treba diktatura. Sve su antinarodne zakone doneli u Skupštini, ali Aca se plaši kad jedan dan zavede, hoće strogo, pa se uplaši, pa se vrati, pa trštamo, pa tržvamo. Sad su rešili da mu pomognu i sad će Aca polako da uvodi diktaturu Srbima sve veću i veću. Vidim, pokreću se narodne patrole, tu pod kontrolom bili uvek. I sad im neko rekao da malo krenu po ulici priredbe. Svako ko izađe na ulicu, kogod da se zvao, i ima svoju organizaciju, to je prevaran. Taj laže narod. Taj kim ima organizaciju, njega samo interesuje njegova organizacija, kako će se negde prijavi na izbore da učari nešto, ovo je popularan. U ovom vremenu ti kažeš da ćeš da izvodiš narod na ulicu protiv migranata. I u redu, i migranti su jedan od 100 zala koje su nas skolili. Ti ćeš time samo da istračiš narod i nije da to ne znaš, svi oni sve znaju. Sve to su prevarant pod kontrolom ili naivno glup do ludila. Pazite, u ovom Izraelu koji je antihrišćanski i mrze hrišćanstvo, u cijelu istoriju su tu. Jer ono što je pokožno bilo kod Jevreja, ono je primilo Hrista, to su apostoli svetski. Prvi vekov. A ovo što je bilo izdajnici prokleto od semena Avramovoga, ono što nije bilo u blagoslovu Avramovom, ono je ostalo da se prave i dalje da se zovu Jevri. To veze s jevrejstvom nema, veze sa pravdom nema. Imaju samo kao Hristov ubica i Hristov mrzitelj. I oni su zavladali svetom. To se videlo 2019. kad su našpricali sve zemlje. Svi jednoglasno. Tad se videlo da drže ceo svet pod kontrolom. A Gospod u Evanđelju kaže, pričao sam to dole kod Vlade, ali da ponovim. Kaže, čućete za ratove i glasove o ratovima, ali ne, bit će, izgledat će se kao da se svet ruši, ali ne bojte se, nije još kraj. Pa kaže, dok se ne pojavi čovjek bez zakonja, znači pred sam kraj ove zemlje, ovdje mi privremeno živimo da se pokažemo hoćemo li pravoslavno s anđelima ili po sebi i ostalim sektama sa demonima.
čim se ispitamo putujemo. Ovo je privremeni prolaz za ispitivanje duša za večnost, ili za carstvo Hristovo, ili za propast i prokletstvo u paklu. Idemo svi na sud. Duša kad se upokoji, pravoslavna, 3 dana je anđeo vodi u mesta gde je volela, od 3. do 6. dana vodi je da pogleda rajska naselja, a od 3. do 9. rajska naselja, a od 9. do 40. dana gledaju paklene muke. I 40. dan ide, već zna gde pripada, već zna šta je zaslužila. Izlazi pred Hrista 40. dan na sud. Zato je najvažnija molitva u pravoslavlju, uopšte u svetovima svim, 40-dnevni parastak, da bude baš u taj dan kad duša izlazi pred Gospodom. I sad u tim ratovima, Iran i Izrael, Kobejagi, Rusija i Ukrajina su obe strane Jevreji vode, znači na istrebljenje i Rusa i Ukrajinac. Onda sad počinju, kako se zovu, nije Mjanmar, nego Tajland i Kambodža. Tajland i Kambodža, pa će da povremeno puste još 10-ak ratova. Da počne, jer masoni koji vladaju Jevreji, oni imaju pa geslo, parolu, red iz kaosa. Prvo naprave kaos svuda, pa onda prave svoj poredak. Prvo te rane, pa te onda leče. Poznato vam je to i Latini slično radi. I napravit će oni još 10-ak ratova, da zamagle stvar, da požara, popla, vidite da upravljaju klimom, okrenuli su bili na Rernu, 2 mjeseca nije padala kiša, ni naznake u mesecima kad kiša normalno pada u junu. Kap nije pala u junu. 620 požara u jednom danu, to ne može bez čoveka da se uradi, to ne može bez NATO-a, to ova glupa ustaška udba ovdje što vlada, ona to ne ume. Ali ume NATO, da bi Šiptar Aca sad išao da spašava, tamo će da spaša 2 godine, će sad upeđuje i da je bolje što im je zgorila kuća. Bolje će da napravi i lepšu i stariju. I u gradu, kažem, napravit će mnogo ratova, to ćete čuti uskoro sve više i više, ovo je svetska režija, ovo je priredba. I onda će na krvava, i onda će na kraju da naprave u sve tih malih ratova jedan veliki rat na teritoriji Male Azije. Znak će biti, kažu svetitelji, kada Turci napadnu Grke. Tu će da dovedu sa sve strana u dogovoru, Rusi i Kinezi s jedne strane, zapadnjaci i Amerikanci s druge strane, da što više pobiju i izgine na teritoriji Male Azije. Mi ćemo za to vreme ovdje biti pozadina NATO-a na koju će da puste i Šiftare i Ustaše i Poturice, svi će da nas muče, da nas gone ovuda. I kada pobiju koliko su planirali, podići će toga koga planiraju za Antihrista da predloži mir, i pošto su njegove vođe na obe zaraćene strane, dogovorit će se Kobejagi da je on zaslužio kao mirotvorac da ga proglase za cara sveta. Tako da prvo ide haos, sve planirani haos, polako će da jačaju i ovo Izrael i Iran, čućete jedan dan da je bačena nuklearna bomba na Iran, pa rat jedno još 10 dana pa pauza, pa ovako, pa sve pod kontrolom drže i sve dozirano i sve proračunato. I sad, u takozvanom Izraelu postoji jedan grad koji se zove, prvo Jerusalim neće da diraju jer tu treba da proglase Antihrista, to niko ne dira, to niko bombardovati neće i to ne prilazi. Ali, postoji grad koji se zove Cezarion, koji je zatvoren grad, ima 40.000 ljudi, kažu, i zabranjeno je snimanje kad tu uđeš. Tu je grob Rothschilda i ostalih tih vrhovnih sektaša. I ako neko slučajno nešto snimi tu, onda ga hvataju, oduzimaju mu sve aparate, brišu to sve i puštaju dalje. Tako da je ovaj svet pod sve većom tiranijom, a ovaj plašljivac i bezakonik ovdje, on je video ko je najjači u svetu i prišapta se ko pudlica uz njih i sve ih sluša i sve živo primenjuje ovdje. A oni rade na depopulaciji čovečanstva, trovanju i digitalnom polako porobljavanju, da ne smemo prstom da mrdnemo, a da ne bude pod kamerama i tako dalje. Evo u Evropi najavljuju u oktobru uvođenje digitalnog evra, to je potpuno gubljenje svih sloboda.
Što će Šiptar Aca ovdje da uradi brzo? Zato što banke već gotovinu neće da isplaćuju posle 12 sati. Bilo je do 2, sad je smanjeno na 12 sati i uskoro, evo, gdje god odete u prodavnicu jedva vam vrate kusur. Polako jevrejska banda povlači valute, povlači sve i onda si ti potpuni rob ovde i ko bude slušao globaliste i sataniste, on će da ima poene, virtualne pare na karticama ili na telefonima, a ko im bude rekao da su banda antihristovska, on će da ima ništa. Tako da... Daj nešto pametno! Eto, otprilike... Srbija! Jurit ćete me da tražite pametno, ali... Pa što vam taj komandant spavao do sad? Slušao je lepo do sad i što vam je sad naredio kad već je pred kraj? Da se dernjate. Tako da... Ovo je... Hvala vam što ste dosta slušali, ja sam oduševljen. Tako da... Otprilike kao da se dogovaramo. Ja vidim da ste vi samo zbog plata i penzija tamo s te strane. Ja vidim da vi volite ovo da slušate jer ste sve saslušali, a ne više šta kažem. Tako da, čim prestanu plate i penzije, čekam vas ovdje da ustanemo protiv veleizdaje koja je u troku. Tako da, to bi bilo to za večeras i nemam više šta da pričam. Ono da pričam, pomenuo bi ovdje. Ono je jedna veliki poraz za ovaj episkop Metodije. Pazite, Šiptar Aca je vama smenio generala Vojske Srbije. Generala Vojske Srbije. Jer je general Simović pevao četničke pesme i Šiptar Aca po naredbi NATO-a smenio generala Simovića po četničkim pesama, a umeo da okreće vola tamo kad se sekta skupi na NATO autoputu. Tako da, šta sam ono sve da vam kažem, da, ovaj episkop Budimljansko-Nikšićki, ja sam ga pohvalio ovdje bio zato što je rekao da je Beograd u komunističko-ustaškom okupacijom UDBE do dana današnjega. I to je činjenica. Ali, pošto je komunističko-ustaška okupacija ovdje u Beogradu, kontroliše NATO Šiptar Aca. I onda kim je to izjavio, episkop vidjela se od crkva da je izjavio na nekom četničkom skupu u Beranama, gdje su se osjećivali spomenici, neki četnici, ali ne mogu da sjetim šta je. I odmah ga je natero Vučić posle da promeni sve i sljedeće nedelje dao Šiptaru Aci, dao orden. Znači sve je sramota nad sramotama. To je totalno čovjek poništi ono što je rekao, totalno na ono što je rekao prethodne nedelje. To je velika sramota. Velika sramota. Šta kaže se? Iz potopljene Voluljske grafanice koje je potopio Šiptar Vučić u sred Srbije iz 12. veka. Znaš, Šiptar Aca. Tako da eto, ajde sad se smirite gotovo molitve, čuli ste dosta i mir sad mir, Hristov mir, ne bilo koji mir. Dostojno jest Jakovo istinu, blaziti tja, Bogu rodicu, sretno blaženuju i preneporočnuju i mater Boga našego čestnejšuju keruvimi slavnejšuju.
Srbi, s mora i Dunava, nebu glave podignite, Savu tamo ugledajte, Savu srpsku slavu, pred prestolom Tvorca, Savu srpsku slavu, pred prestolom Tvorca, da se srpska sva srca s tobom ujedine, sunce mira ljubavi, da nam svima sine, da živimo svi u slozi, Sveti Savo ti pomozi, moj glas svog roda, srpskoga naroda, počuj glas svog roda, srpskoga naroda, vekovan Srbin je u ropstvu čamio, svetitelja Save ime je slavio, Sveti Sava Srbe voli i za njih se Bogu moli, pojte mu Srbi, pesmu i utrojte, pojte mu Srbi, pesmu i utrojte, pojte mu Srbi, pesmu i utrojte. Hristos posredi nas! Jeste i biće, Hristos posredi nas! jeste i biće, Hristos posredi nas! jeste i biće. Bog čuva Srbiju! Živela Srbija! Bog čuva Srbiju! Živela Srbija! Bog čuva Srbiju! Živela Srbija! Amin! Amin.